Dobrodošli u podcast Ona. Ja sam Mija Pešić, a u ovom podcastu bavit ću se uspešnim ženama iz Srbije i regiona. Ženama koje žive svoje snove, rade ono što vole i jako su uspešne u tome. Ugostit ću žene iz različitih oblasti i razgovarat ćemo o svemu, od posla do porodice, od ljubavi do zdravlja. Pričat ćemo o uspehu, njegovoj formuli, potrebnim veštinama i izazovima do njegovog ostvarenja. Želim da podelim sa vama njihove priče, savete i iskustva sa ciljem da podržimo druge žene, da razviju samopouzdanje i da budu najbolja verzija sebe. Daćemo vam inspiraciju i motivaciju, da preduzmete akciju i da živite svoje snove. Pridružite mi se na putu ka uspehu. Moja drugarica i ja se šalimo kao, ti ideš okolo i govoriš ljudima da mogu da rade sve što hoći. Pa da! U tom danu kada ja odlazim da svom nadređenom dam otkaz, sam dobila dva, potpuno slučajno, bez ikakve da sam ja ikome rekla to, sam dobila dva poslovna poziva od nekih mojih pređašnjih klijenata sa kojima sam ja sporadično radila, ali nekako oni su mi u tom trenutku zvali, hajde dođi da pričamo, imamo nešto što je na duže staze, da budem dobro sama sa sobom kada ništa ne radim, znaš. Mm-hmm. Dobrodošli u epizodu koja će vam otvoriti vrata u čaroban svet pričanja priča i brendiranja, a moja današnja gošća je odlična u tome. Ona je uspela da uobliči svoj talenat za pisanje i novinarstvo u moćan alat za brendiranje. Ona je također i domaćin popularnog podcasta Fusnota, gde istražuje teme vezane za kreativnost, multipotencijalnost i za lični razvoj. Moja današnja gošća je Aleksandra Petrovski. Aleksandra, dobro mi došla i kako si ti danas? Hvala ti na pozivu, baš sam fino. Ovo nije kao ni kada smo se mi sastali da snimimo ovo, nije ni ujutro, ni uveče, tako da mi odgovara ovo doba dana. Da, onako je sredina. Da, imam još mnogo toga da uradim, a već sam dosta toga i uradila pošto sam rano ranila. To baš mi je drago. Ja nešto ne volim mnogo rano da se budim, ali imam dvoje dece, tako da moram i onda navikavam se. Ti si neko ko ima iskustvo u radu u svim medijima. Znam da ti je bilo mnogo teško da radiš najavu za mene, nisi jeste. Jedina. Jeste, i najavu i uopšte da odaberem šta ćemo to danas da pričamo, o čemu sve, jer nekako mi deluje da ne postoji stvar kojom se ti ne baviš, koju nisi probala i koju nisi radila. Da, pa je li to dobro ili loše? Ne, to je savršeno, samo je meni onako kao, aha, šta izdvojiti, pošto ja imam problem da se malo fokusiram i kao da odredim šta je bitno i šta ćemo da pričamo, ja bi sve. I o svemu bi da pričamo pomalo, onda to zada traje mnogo, a treba da trajemo 50 minuta, tako da mi je samo to problem, ništa više. Potrudit ćemo se da spakujemo tih 50. Da. Zanima me tvoje iskustvo na televiziji, na radiju, u novinama. Kako je sve krenulo? Da, ja sam se u nekom od prošlih života bavila sportskim novinarstvom i kada sam bila baš ono, jako mala devojčica, išla sam na utakmice, moj otac pokojni je bio sportski novinar, ja sam mislila da ću se stvarno nekako time baviti celog života. I to je to, hajde da kažemo, prokletstvo te rane specijalizacije, znaš, kad u nešto uđeš rano, obično su sportisti, tako ja kažem, ja sam eto sportski novinar, ali obično oni ili neko ko je u svetu muzike i slično, i oni se vrlo rano specijalizuju. I šta to može da bude nekakva kvaka? Ti si kao, neki način kao miran, ok, ja sam sad odabrao, znam, kad me pitaju ono čurno pitanje, šta ćeš da budeš kad porasteš, znam, i onda su okolo svi nekako ponosni, dobro, ta će da budeš šta god, violinista, sportista, ono, tenista, šta god, ili u mom slučaju, kažem, novinarka, i ti kao nekako super, ali onda, kako odrastaš, ti si u tome, da to postaje neraskidivi deo tvog identiteta, šta je zamka sa tim, sad ti ne znaš da li je nekako to, ti si, ok, ti si dobar ili misliš da si dobar, u tome nekako si potpuno se uronio, to je onda sad više ne znaš da li je to stvarno zaista tvoja odluka, tvoj život nekako, ili je možda bilo pod uticajem nekog drugog i onda kao nekako je teško da se sagledaš sa strane, da odvojiš se od toga. Zato ja danas kada recimo imam priliku da razgovaram sa adolescentima, uglavnom kada im kažem da je potpuno u redu da ne znaju odgovor na pitanje šta ćeš da budeš kad porasteš, a u ostalom je da to nekako vrlo bez veze da se kroz nekakvu profesiju definiše. I da je u redu dok se traži. Dakle, ja sam se tu, da kažem, vrlo rano našla, hajde, da kažem, i znala sam taj svoj put, ali kasnije sam u nekim
pa i nakon završetka fakulteta onda krenula da istražujem mnoga druga polja. Pitala si me kako sam, jeli da kažem, zakoračila na televiziju, kako sam dospela uopšte na to, iako mi to nije uopšte neko inače bilo pisano, novinarstvo je ono gde sam se primarno videla i potpuno slučajno, ja sam te godine završavala gimnaziju, spremala se da upišem fakultet i tačno znam koja je ta osoba, zato što je danas taj momak suprug moje drugarice iz klupe i on mi kaže, kao, odnosno on mi prenese po njoj kao, video sam na trećem kanalu reklamu za neki kviz, otprilike za novinare, 15 minuta slave se zove, i odatle dan danas ja sam tamo upoznala svoju kumu, potpuno slučajno, ne neki drugi način su nam se putevi ukrstili i kasnije tokom života, ja u tom trenutku imam 19, ona nekoliko godina više od mene. I onda sam tog leta, to se dešava 2004. I tog leta sam ostala još, iako nisam, ono, ispala sam u prvom krugu, ali... Ali si upoznala kumu, tako da je... Ne samo sam upoznala kumu, nego sam dobila posle priliku, da kažem, zapazili su me urednici trećeg kanala i pozvali na razgovor i narednih nekih, otprilike godinu dana sam bila tu. I radila i uživo emisije i kvizove zapravo i radila uživo emisije nekog kolažnog tipa i radila priloge za nekoliko emisija i tu sam se naprosto u nekom momentu, da kažem, otvorila. Paralelno sa tim ja sam radila i u dnevnim novinama. I ovo je bilo neko otprilike poluvolontiranje, nije baš potpuno, jer nakon, eto, za tih godinu dana ja sam dobila honorar nekoliko kasnije, mnogo kada je, nažalost, treći kanal i prestao da radi, dobila sam honorar toliko u iznosu da sam ja mogla u tom momentu da kupim digitalni fotoaparat. tako da, mislim, oni su sada bili mnogo manje, tada bili mnogo manje pristupačni, tako je, da, nego danas, ali eto, kao, to mi je nešto, tako da sećam se te, kao da kažem, da i uspomena mi je, to mi kasnije značilo to iskustvo rada na televiziji, osim što sam se otvorila za neke nove teme, jer nisam tamo radila uopšte sport, radila sam, kažem, nakon neke lifestyle teme i kolažnog tipa i slično, da se zapravo upoznam sa načinom funkcionisanja televizije i ostali. Kasnije, nekoliko godina kasnije, kad sam otišla da radim na jedan portal kao sportski novinar, urednik je rekao imali smo video sekciju, što je praktično prvo, imajući video da je to izvorno online portal, dakle ne nastao od novine, govorim o 2010. godini kada je to još uvijek bilo onako nekako u povoju, oni su tada imali i svoju video sekciju, i što je bilo neobično, jer uvijek kad odem kasnije na snimanje, pitam, a gde će se, na kojoj televiziji će se to emitovati? Neće na televiziji. Na netu će se emitovati. I da, uglavnom, urednik je pitao, kao, onako, izlazi u redakciju, imali smo open space, i kao, koleginica koja je radila, to je tako, morat će na neko duže bolovanje, ne znam šta sad da radim, ovo ono. I rekao, pa evo, mogu ja to da radim. Jel znaš da montiraš? Znam. Ja utoliko znam da, u tom trenutku, utoliko znam da montiram, zato što znam kako izgleda proces. Sedim pored montažera. Aha, dobro. Pošto sam ja rekla da znam da montiram, ali nisam sad kao bila kao, hoću da ga slažem, nego napokon znam. I onda sam morala da naučim da montiram u premijeru. Naravno da nisam, nešto sam snimala sa ekipom, a nešto se dešavalo da uzmem onaj handcam i da sama odim da snimam. Tako sam tu to naučila, zapravo vezujem sada, dodam stvari. Naučila sam kako da ja, to nije ni upola kao neko ko je profesionalni snimatelj, da se razumemo, ali shvatila sam šta znači kako treba da postavim kadar, onda kad namontiram, kako treba da se smenjuju otprilike kadrovi, kako treba da bude dinamika i slično. I sad tako, ono, ne znam, uglavnom se za televiziju se snima 3:1, odnosno 3 minuta za 1 minut. Ja sam imala, recimo, za 2 minuta imala sam sat vremena materijala otprilike snimljenog. Onda sam kasnije tokom vremena naučila da kako da optimizujem sve to, jer kao, ja treba da zaokružim ceo proces, onda ono što je sada i kasnije postalo vrlo popularno, kao kako da titlujem, kako da to bude dinamično, zapravo učila sam se to i ono kao video formi na webu, kako one izgleda.
I polako sam tada već onako izlazila iz nekog klasičnog, hajde da kažemo, novinarstva. Onda sam se umeđu vremenu isto radeći na tom portalu i pošto me nekako svašta zanimalo, krenula da pratim i neke događaje i neke ljude. Recimo, bila sam na prvoj Twitomaniji koja organizovana, mislim da je to, sad se smijemo kad pričam onako, pošto poznajem čitav taj svet, hajde tako da kažem, danas i ti ljudi koji su bili, a i oni su nekako možda čak i pioniri nekog tog društvenih mreža. Twitter je tada bio mnogo, mnogo popularniji i mnogo, ako mene pitaš, smisleniji nego što je danas. Mislim da je to bilo recimo neke 2011. pogreši, nisam tačno sigura, mislim da je 11. I onda sam se zainteresovala, kao šta tu ima na tim društvenim mrežama, kuda ide zapravo to i ostalo. I tu sam počela polako da učim, pa hajde da kažemo, digitalni marketing i marketing generalno, bez obzira što ja jesam te predmete imala na fakultetu u prvoj godini, ali sada sam imala priliku da im šta, da probam u praksi. Tako da sam u stvari, što bi rekli, samonikla na neki način. Onda sam ta svoja interesovanja i znanja primjenjivala u praksi i imala sam nekako priliku. Moj urednik je tadašnji na tom portalu je bio vrlo kao okej sa tim i čak sam kasnije preuzela da radim društvene mreže na tom portalu i opet i tu da dodatno učim. I tako sam mic po mic nekako svojom inicijativom i željom da naučim van toga što je u opisu mog posla. Sad kao ja paralelno kao učim nešto i radim, jeli? Ne mogu ja sad da kažem, slušajte, mislim, nekako bi neozbiljno bilo, slušajte, dajte vi meni ono 3 mjeseca da ja samo učim ovo. Nisam ja nekako naprosto talik. Možda bi to moglo da se iskombinuje, ali ja sam paralelno uvijek radila kao te 2 stvari i tako sam došla ih, jeli, do tih novih znanja i veština na prvom mestu. Možda značajnije da znam kako da upotrebim u praksi. Eta, sad to nije uvijek bilo kao nekako svedlo prihvaćeno. Mm-hmm. Kada sam recimo bila na nekim drugim razgovorima kasnije za posao, to je recimo neki možda, ali nekoliko godina nakon toga, i odlazim, devojka koja je bila na toj poziciji, koja prelazi na neku drugu, preporučuje me kao potencijalno, odnosno kao kandidata, da dođem na njenu poziciju, jedna velika onako internacionalna kompanija, i sad ja nekako kao meni je to super naprosto, zato što znam i ovo i ovo, i sad ja ne govorim, niti smatram, ni tada, ni dan danas, da sam ja ekspert u bilo čemu od toga, ali da, u nečemu sam, smatram, baš dobra. Ostalo sve znam pomalo, toliko da mogu da kažem da podupremo ovo što je primarno, ali i da razumem šta, pa čak i nekakva tehnologija ili nešto može da uradi, hajde da kažem, za mene ili za taj posao, na koji način da ga upotrebim, u koju svrhu. I razgovaram ja sa predstavnicom, možda čak i direktorka kadrovske službe, odnosno HR-a. Razgovaramo i mi sad, ona mene pita, pričam, ja sad kažem da, okej, ja se bavim i time i time, pa ju daju slobodno vreme. Ali recimo, meni je u tom trenutku moj blog služio kao super platforma za vežbanje. I kao sve to što ja tu kao naučim ili hoću da učim, istovremeno ja i tu vežbam, tako da kažem. I onda je bilo kao, aha, dobro, a kako ti to sve postižeš da uradiš? Ja sam vam sad, aha, dobro, znači to te kopka i znači, to ti se ne dopad. Znači, ne treba sve da znam, da. To je da vi znate da ja da. Znam. ali meni je to, i meni je to bilo pozitivno. Sad, da, naravno, kad razgovaram danas sa ljudima koji su, da kažem, multipotencijalisti, i uvijek imamo tu kao, da li treba zapravo se da kažeš što znaš ili ne treba. I ako posmatraš to kao pozitivnu stvar, onda kao, pa zašto da ne kažem, ali ako posmatraš da je to tvoja otežavajuća okolnost ili iz ugla tog nekog drugog, onda ne treba. I tu zašto sam ti to spomenula, tu sam zapravo ja krenula da se zanima, da bi mi, okej, to nešto možda meni fali. Šta nije u redu sa mnom? I tu sam krenula da se zanimam za temu multipotencijalizma, koja je nekako posljednjih, više od 5 godina je baš meni važno. Ja to zovem u ovom trenutku kao moj projekat iz strasti. Mada me danas najviše, kada razgovaram sa ljudima, i najviše me, da kažem, prepoznaju po tome, bez obzira što radim
i neke potpuno druge stvari, ali i ja volim, meni je to potpuno okej, okay, tako da ja kažem da sam ja ono, advokat multipotencijalizma, uglavnom evanđelista, zagovornik multipotencijalizma, ali dotaći ćemo se kasnije te teme, da, sigurno. Sviđa mi se ovo što si rekla, da to sam i pročitala na tvom Instagram profilu, da je okej da ne znaš šta želiš da budeš kad porasteš. Mislim da se to, ja kad sam bila mala, ja sam imala negde problem kao svi znaju šta hoće da bude kad da budu kad porastu, ja kao, pa ja ne želim, nekako nisam se nigde nalazila, sve mi je bilo kao joj, imala sam problem bukvalno sa identitetom ko sam ja, jer ja ne znam šta želim da budem. Kad sam baš bila mala, govorila sam da hoću budem super kuvarica i super čistačica, što danas ne želim nikako. Mama mi je rekla, sine, to ćeš biti svakako, polako, čekaj, nego daj mu neke želje. Dok nisam otkrila glumu i tu sam negde kao našla sebe da je to možda što ja volim i kao da se u tome prepoznajem. I mislim da je mnogo rano posle osnovne škole kada nam se traži da se mi opredelimo čime želimo da se bavimo u životu. Jer evo, kao i sama što kažeš, što smo stariji, što više sebe upoznajemo da možda ne želimo to da radimo zašto smo se opredelili. Kad si ti saznala da možda samo novinarstvo nije za tebe? Ja. Pa po završetku, ja sam inače završila novinarstvo i upisala sam inicijalno, to je sad zanimljiva kvaka, prvo sam htjela da upišem FON, i planirala sam, išla na pripreme za prijemni i sve. I to je jedan vrlo čudan, ne znam li što uvijek postoji taj smer. Mislim da se zove kontrola kvaliteta ili upravljanje kvalitetom. I slično. Dakle, nije ono što je, po čemu je danas FON nekako prepoznatljiv. I kada vidim što je taj fakultet danas, sad sam možda, pa dobro, možda bih ja zapravo bila više onako biznis karakter i puna samouverenosti da sam upisala FON, možda bih upoznala neke ljude koji bi me odveli u nekom drugom pravcu, da kažem, kolegi i okruženje, ali okej, ne želim. Onda sam upisala, zapravo nisam, kao odustala sam nekoliko dana pred predaj dokumenata, zato što sam osoba koja smatra da fakultet treba ne samo da se upiše, nego da se završi. A ja nekako u tom momentu, kažem, radići paralelno i sve, nisam htjela to da pustim, a htjela sam istovremeno i da studiram na prvo mjesto zbog sebe, jer da se samo razumemo, ne smatram da iko niti procenjam ljude po bilo kakvoj diplomi, niti smatram da je to... formalno obrazovanje nam je jako značajno zato što nam daje jednu studioznost onako u nečemu, ali daleko od toga da smatram da je neko ko nije završio fakultet ili ostalo manje vredi na bilo koji način. To je bila samo ono, lično moja nekako odluka i percepcija mene. Same odlučila sam umjesto tog FON-a da upišem management i praktično 2 godine skoro studirala to, i onda shvatila da mene to baš toliko ne zanima, i onda sam prešla na novinarstvo i završila u stvari 2 godine za jednu i do kraja, da kažem, ono, regularno. I tek negde u tom momentu onako sam ja osvestila u stvari posle toga, i kada sam nastavila to da radim na tom portalu, i ostalo da postoje neke mnogo različite teme koje mene zanimaju. I sada na konto toga da sad, ja danas recimo ponekad, ja i dalje kažem, ja sam možda po životnom pozivu, ja se formalno ne bavim više novinar, ne radim u medijima, ali ja sam po životnom pozivu novinar, ako ogolimo šta tu treba, bar onako kako ja shvatim što to treba da bude, to treba da bude osoba koja, moj doživljaj, konstantno ide i postavlja pitanja. Ta osoba je, ono, hajde kažem, čuvar kapije. Dakle, treba da stoji, ono, da postoje nekakve, pa i njegove lične i medija, ukoliko radi za neku mediju, vrednosti do koji on drži, i istovremeno da nekim ljudima ili nekim pričama koje ne mogu da se čuju, dakle da ima dovoljno, da dovoljno čuje i dovoljno vidi, da nekim pričama koje su vredne, nekim ljudima, nekim idejama, nekim temama, da dodatni glas, odnosno da bude na neki način njihov megafon.
i da pomogne da se one prošire dalje. E, sad ispomenula si u najavi zapravo kako se ja to bavim storytellingom, onda sam shvatila da mogu to da radim i na neki drugi način i na nekom drugom mestu, hajde tako da kažemo. I tako sam ja lagano nekako izlazila iz novinarstva i počela da radim s jedne strane ili sa brendovima, bilo da su to, da kažem, nekakvi velike kompanije i njihovi brendovi, ali opet bilo da su neke manje preduzetničke priče i nekakve ideje koje su onako u povoju. Mm-hmm. Koliko je bitna ta priča za neki brend? Pa, izuzetno. Prvo, ja uvijek volim da kažem, ja pomažem dobrim idejama da se priče o njima, onima koje sami u sebi već imaju utkane određene vrednosti i za koje ja smatram da imaju na taj način potencijal da zaista naprave nekakvu promjenu, da se glas o njima čuje dalje i više, da ih razumeju oni koji treba da ih razumeju. I utoliko, ukoliko što prijemčivije za osobu koja treba da nas čuje, objasnimo, hajde da kažem to, ukoliko priučemo njenu pažnju, utoliko će zapravo ta naša inicijalna ideja biti veća. Zbog čega si se odlučila za preduzetništvo i da budeš svoj na svome, da tako kažem? Da. Zato što ja vrlo poštujem, da kažem, velike sisteme, mm-hmm. i oni su nam značajni za ljudi kojima je koje ne mogu da funkcionišu bez nekakve strukture, hajde tako da kažemo. I to su mesta gde stvari zaista mogu da se promene. To kao ono, imaju veliki kapacitet i moć i tako dalje, to su mesta gde oni mogu da pomere zaista stvari nekakve i ideje da doprinesu. Zašto sam se ja odlučila? Zato što su dve stvari koje su meni nemerljivo značno i to sam shvatila još i pre nego što je počela pandemija, još pre nego što sam postala mama, a te dve stvari su nekako praktično se poklopile, da je meni mogućnost da samo organizujem svoje vreme i mesto dakle ću da radim od nemerljivog značaja i da želim da nekako preuzmem potpuno hajde da kažem možda malo i prejak rečili kontrolu, odnosno da sve ili dobre ili loše odluke da ih donesem ja i u redu mi je kakve god posledice da snosim. I to sam napravila mali eksperiment, što je isto na konto tog trašenja svog identiteta. Koliko se mi zapravo povezujemo sa tim i onda ja sam ta moja titula i onda ja ako sam i drugi ljudi nas tako percipiraju, znači kao ako ta osoba radi tu na tom mestu, to je baš big deal. Ali ako ista ta osoba nema sad kao tu, znači kao ono priznate od nekog sa strane, to otprilike dakle uči kao strava, kao to je taj naš dobar boksić u koji smo bacili. Ako to nije, onda je ta osoba nekako manje vredna i tako dalje. Uopšte, ne da mi nekada ni priliku i tako dalje. I to nekako možemo da smatramo, da gledamo kao ono, e to je kontekst. E sad kao, ima tu i dobrih i loših stvari, ja naprosto dosta se bavim, jeli kao i kroz copywriting sam dosta, i izučavam i ranije sam to radila, psihologiju ljudi, pogotovo psihologiju ponašanja i tako dalje. Recimo sada idem i završavam sada uskoro edukaciju kognitivno-behavioralni coaching i dakle baš me zanima na prvom mjestu, kažem, ljudsko ponašanje, mogućnost, pa hajde kažemo i uticaj ljudi, zanima me iz ugla toga, aha, okej, da vidim kako zapravo i kako ljudi donose odluke i slično, osnovu čega i slično, tako da to posmatram kroz taj filter i nekad mi je kao dobro eksperiment neki pravi, da vidim šta će da se desi, posmatram onako kao nekakav zanimljiv eksperiment. Da. Ne uzimam to nekad k srcu. Bravo. Kao registrujem, aha, dobro, sada za ovim stolom sede ta vizit karta i ta vizit karta, i kao to im je njihov zadnjički interes, u redu. I ono, kao i druže se i posle piju ta i ta vizit karta, ali kao nekako ne,
ne prihvatam ja to uopšte srcu. Da. Bravo što ne dozvoliš da te to poremeti i što si izvan toga, zato što u stvari razumeš suštinu. Da, ali kažem kao ono, ja ću biti ja i bez toga. Mm-hmm. I to je nekako baš važno da shvatiš i da budeš, e sad, da budeš u miru sa tim. Mm-hmm. Da kao, aha, okej, okay, ja ću, i nevezano za to, to nije deo mene. I da se ne, ali čak i da se, ne, postoje dobar deo osoba koji znaju da to nije nekako deo njih, ali vole i uživaju u mm-hmm. tim, pa hajde kažem, ono, ovaj, pogodnostima i ostali, onda nekad se ponašaju, pa možda imaju više lica, i meni to potpuno bez veze. Mm-hmm. Jer onda kao, aha, koju sad ti ulogu ti igraš zapravo? Mm-hmm. I to se nadovezuje na ono što ja govorim, kao, pa dobro, ne možeš biti ti neko drug, ti si ta osoba, kao sad, kao, aha, ovo je ono, moj posao, ja sam doneo tamo na poslu takvu odluku, ali ja se u suštini ne slažem sa tim. Mm-hmm. Nije, meni to nije fair uopšte. Jesi imala podršku od porodice, prijatelja, da se upustiš u te preduzetničke vode i da baš živiš takav život koji danas živiš i kako ti želiš po tvojim pravilima? Pa, citirat ću jednu moju prijateljicu, kada je ona odlučila da u njenom slučaju napusti jednu, pa kažem, veliku firmu, gde je baš imala onako super perspektivu, jer bila bi jedna od retkih pa možda čak i u čitavom regionu stručnjaka u toj oblasti. Mm-hmm. I ona odlučuje na prvo mesto iz zdravstvenih razloga da napusti to mesto i nije imala jasnu ideju šta i kako, i razgovara ona sa svojim suprugom, njen suprug je isto kao i moj programer, i to sam nekako tako se desilo pre nego što je to postalo toliko popularno, da i ona i ja napravimo taj izbor životnog partnera. Uglavnom, ona pita, razgovara sa svojim suprugom u toj svojoj odluci i slično, kao promatraju sad onako sve stavke, kao evo ovo je ono i ono, i kao, pa dobro, hoće li se naš život krucijalno promeniti? Pa neće, možda sad nećemo moći da kupujemo troslojni toalet papir, nego ćemo uzimati ovaj dvoslojni, ali kao, okej, okay, i dalje ćemo imati ovaj toalet papir. Zašto sam ti ovo ispričala? Zato što uvijek kada postoje takve klackalice, hajde da kažemo, neke te bazične životne potrebe zaista treba da budu ono, ispunjene, i nisam pristalica toga. Iako u šali, moja drugarica i ja se šalimo kao, ti ideš okolo i govoriš ljudima da mogu da rade sve što hoće. Da, pa da, naravno. Ali kad su na takvoj, recimo, klackalici i kada biraju između toga da li da napuste nekakav posao koji u nekoj firmi i tako dalje, izbegaju namerno reč kao siguran posao, jer je to, sad mogli bismo raspravljati samo o tome, dakle, nekakav posao gde je ta osoba samo radnik i kompenzuje svoje vreme, odnosno svoje vreme i svoje znanje za novac, i da, možda investirana u to šta je vizija te firme. Neki ljudi to nisu, i obično se tada dolazi do izlaznih vrata i razmišlja o njima. Dakle, kada ja pričam sa drugima, pošto uglavnom ljudi koji dolaze danas da razgovaraju, da kažem, jedan na jedan sa mnom, kada razgovaram sa ljudima koji su multipotencijalisti, onda su na tim izlaznim vratima i na ulaznim vratima ka preduzetništvu. I meni se dešava nekad, kaže, čekaj, stani. I pitam ih, je li tamo loša atmosfera? Dve stvari ih u stvari pitam. Da li je tamo toksična atmosfera i da li je plata, da li si zadovoljna svojom mm-hmm. platom i njenom redovnošću? Ako ta dva uslova ispunjava, odnosno ako nije toksična okay. atmosfera i ako je plata u redu, kao, ostane naprosto kao tamo dok ne postoji neka... Napravi izlaznu strategiju lagano, evo sad ideš, ovaj, mm-hmm. da kažem, glavom bez obzira. E sad, meni je interesantno, ja sam definitivno u jednom momentu kao odlučila da ću napustiti firmu za koju sam u tom trenutku radila nekih 7,5 godina, i gde stvarno sam bila onako, volela sam baš tamo da radim, i bilo mi lepo i mnogo toga sam naučila. I to su bili nekako, ja sam shvatila da je to, da sam ja neki plafon dotakla, da je dešava se to ljubim, neprosto kao, ja tamo više ne mogu da rastem. Mm-hmm.
ova dva prethodna uslova uglavnom su bila okej, ali kao naprosto ja tu više ne mogu da rastem, nema nikakvu kao poslovnu ambiciju zbog koje bih ja ostala, nisam imala želju uopšte, niti me to ni tad, niti danas privlači da budem glavna urednica i kao to je to. Hajde vidimo šta ima dalje i mogla sam sebi da priuštim da bez nekog jasnog plana B izađem odatle, ali se u tom danu kada ja odlazim da svom nadređenom dam otkaz, sam dobila dva potpuno slučajno, bez ikakve da sam ja ikome rekla to, mm-hmm. sam dobila dva poslovna poziva od nekih mojih pređašnjih klijenata sa kojima sam ja sporadično radila, ali nekako oni su mi u tom trenutku zvali, aj, hajde, dođi da pričamo, imamo nešto što je na duže staze i zahtjeva veći tvoje angažovanje. Tako da nekako se to kao poklopilo i pobrinula da se poklope neke kockice kako meni, hajde kažem, odgovara. Ni dan danas ja nisam u jednom, hajde da kažem, poslu, stalno i meni je to multipotencijalista. Da, i meni je to dobro. Ne bih baš kad bi me pitala kao šta, jel postoji nešto zašto si ti uber zagrena da radiš samo to do kraja života? Po cenu da budeš apsolutno najbolja u tome. Mm-hmm. Pa ja bih rekao pa ne znam, kao a šta znači mm-hmm. da budeš najbolji. Šta uopšte to podrazumeva i sad to je ono različite su za svakoga čak i definicija toga. Tako da vjerojatno bih rekla ne. Mislim, znam da to zvuči potpuno ono klinački, nezrelo u stvari, ali vjerojatno da bih rekla kao ne. Možda bih kao kupano u momentu kao zamislila da bih kao to zvuči kao baš dobra ponuda, ali dovoljno poznajem sebe da bi vjerojatno neko trenutku bila kako ja sad samo to da radim, kako fali mi i ovo. I ima tu jedna sad zbog ovog coachinga kognitivno-behavioralnog na koji idem, sada to znam da ima jedna kvaka mm-hmm. da ne budeš stalno, hajde kažem, u onom krugu, ja vredim sve dok nešto novo, ili samo kada nešto novo učim ili ako nešto postigneš. Ti si onda isto taj hrčak koji... Nosom traži nešto novo. Da, tako da kao posljednjih recimo, pa možda dve godine sam vrlo svesna toga. Mm-hmm. I onda kao, aha, kad krenem kao, aj sad ovo, pričat ću ti kad ugasimo kamere posle, kako su imam neke lude ideje trenutno, baš ono, lude. Ja sam sad jako zagrena za to, ali sad, ono, znajući je li ovo, preispitujem se, dobro, da li je razlog tome zato što sad ja to, zato što sad moj mozak to ono, luči takav dopamin da mi je to u stvari kao aha, hajde sad učiš nešto novo, da znaš, jel možeš ti malo da sediš u miru ili ostro, kao da nam bude to, da nam bude dobro kada sedimo ono u miru. Što bi rekla ili moja moja učiteljica, ono, da budem dobro sama sa sobom kada ništa ne radim, znaš. Mm-hmm. Tako da na to nekako upozoram. Samo i sebi uvek to kad krenem, kad zaletim za nešto. Ok, aj nemoj da kupiš još i 50. kurs ako ovih 49 nisi procesuirala, preslušala i tako. Kao malo stani mm-hmm. i lagano da to stvarno kao ono prođeš, jel ti zaista to treba, hajde da kažem. A možda je baš zato što se i dalje pronalaziš. Ne mislim da nađeš tu jednu stvar u kojoj bi bila najbolje šta želiš da radiš, nego baš to, previše te zanimaju stvari i možda si previše dobra u svemu tome. Brzo dostigneš neki maksimum i onda želiš dalje. Mislim da je to rekao Galeb, da je on sebe definisao kao turistu, kao mm-hmm. životnog u stvari kao ono turistu put. Ja kao odem negde mm-hmm. I kao aha, saznam šta je meni dovoljno iz toga. I ideš dalje. I kao, aha, okej, hajmo sad dalje, da, u nešto novo. I sad nemam to kao,
dobila sam iz toga koliko je meni, da kažem, koliko meni dovoljno i zadovoljava me i kao, ej, hajde vidimo šta to ima novo nešto. Da, meni je nekako to potpuno okej, dok tebe čini to srećnom, verovatno je to pravi put za tebe i trebalo bi tako da nastaviš. Da. Da se vratimo na ovaj storytelling i gdje nalaziš ti inspiraciju da, da pričaš priče, da pišeš za neki brand i uopšte, jel si imala nekad problem da se povežeš sa nekim brandom, da prosto odbiješ saradnju iz nekog razloga, da li se to dešavalo? Pošto uglavnom kontaktiraju mene, a ne ja, da kažem njih, da. I nekako pošto sam dosta vidljiva, da kažem, na društvenim mrežama i tako dalje, onda u tom slučaju ljudi uglavnom znaju što od mene da očekuju. Aha, prepoznaju se energije. Da. I onda ne javi mi se baš neko ko je miljama daleko od onoga što odgovara mojoj energiji, mom senzibilitetu. Tako da nisam imala takvu vrstu problema, ali uglavnom i u tom delu procesa ja baš uzim, u tom delu, da kažem, istraživanja i, hajde kažem, uslovno rečeno kopanja. Aha, dobro, pa iz kog ja sad ugla tome da priđem, pa kako da znam ko su tačno te, i kad nešto, kada to ulazak u nečije cipele ili ostalo. Jeste, to je malo i psihološki moment, ne samo novinarski. Da. I to je ta, hajde, reći ću empatija, ali razumem te naprosto i ne moram nužno saosećam se sa tobom. Razumem da se ti tako osjećaš. E sad taj moment saosećajnosti, to nekada i to nam isto vrlo značajno, jer ako nemamo u našem iskustvu širok dijapazon svega toga, mi ne možemo da prepoznamo i ne znamo da imenujemo to osjećanje, emociju u kojem se nalazimo. Kod sebe mi nećemo znati ni kod druge osobe da je prepoznamo i pa možda da znamo kako da odreagujemo u tom trenutku i zašto ovo uopšte spominjem. Smatram da je to baš ono važna i reći ću veština, ne osobina, jer je veština nešto što može da se nauči. Kao mama trogodišnjakinje znam da se to zapravo istovremeno i uči, da može da se nauči. Neko jeste prirodno malo empatičniji nego drugi, ototvoreniji za druge ljude ili tako dalje, sensitivniji. Neko to nije, ali okej, ne znači da ne može da bude bolji nego što inicijalno jeste u nekom trenutku. Tako da je to baš onako, zato podlačim kao vrlo važnu veštinu za budućnost svake osobe. Mm-hmm. Sada kada je napredovala ovako tehnologija i svesni smo ove veštačke inteligencije i svi znamo za ovaj chat GPT, da, i da li to predstavlja sada negde tebi problem za dalji rad i uopšte da li se bojiš da kao, aha, više možda ja neću imati potrebu da kreiram tekst za nekoga, jer danas svako može da napiše, ali mislim da sad ovo što si rekla, baš ta empatija i to nešto ljudsko u nama i to razumevanje, ne može ni jedna veštačka inteligencija, bar za sada. I to je ono gde se mi razlikujemo. Ja se recimo baš radujem. Sedela sam pre nekoliko dana na ručku sa jednim našim stok fotografima koji stvarno vrlo imaju autentičan stil i super su razvili, da kažem, svoj biznis. I onda su u jednom momentu, kada je izašao Mid Journey, što je ekvivalent za slike i za vizuale, je ekvivalent ChatGPT-u. Mm-hmm. Pa ChatGPT malo širi, pošto možda nam služi i za istraživanje na prvom mestu. Ali oni su seli i istražili ga, nisu, u prvom momentu jesu kao ono, kukr, šta će mi sad, kako će mi sad, kad svako može da bi kao, okej, hajde vidimo, seli su, izučili do poslije. Mislim da znaju i sada imaju ono, mnogo više novca su u posljednje vrijeme zaradili i kroz, odnosno kreirajući fotografije kroz Mid Journey, nego što to rade, dakle praktično nemaju više potrebu da ulaze u studio. Sad da se vratim na ono što si me pitala, meni je to dobra vest. Zato što ćemo pod jedan, prvo neće svako vladati time kako valja. Ima dosta
koje štarije. I u ostalom, mašina će raditi ono što i ti kažeš. Ako ti ne znaš da joj napraviš dobre promptove, bravo, ništa nisi uradio. Ako ne znaš da je, da kasnije uobličiš i da daš taj fini glanc tome, ništa nisi uradio. A dati brief i debrief kasnije je zapravo prilično velika umetnost. I potrebno je mnogo toga. E sad, ok, u ovom slučaju, da, ti ćeš sve to, ti možeš sve to da radiš kroz jedan prozor, ali ako ti, odnosno kroz taj ChatGPT, pod utiskom sam, prethodnih dana sam bila na jednoj konferenciji, onda naravno se pričalo i o tome, ali kao šta su svi uradili prvo na ChatGPT, ukucali svoje ime. Kao je dojim šta to ima? Mislim, svim ljudima su potpuno nestvarne stvari. Odnosno podaci kao tu izlazili, onda smo se i tome smijeli, ali to je nekako i dodatno, da kažem, test, pa neću reći i inteligencije, ali pažnje. Koliko mi je zaista lakovernosti možda, koliko mi to prihvatamo tek tako na prvu i imamo u vidu da je on učio na čitavom internetu, dakle nije on učio samo iz naučnih knjiga, pa da će da nam da super tačne informacije proverene i ostalo. Već je i u prilog tome nam govori to što Elon Musk da pravi ono, pravi ono AI koji neće izbacivati lažne informacije. I slično kažemo, ono, naprosto on je učio na čitavom internetu i on je nekako srednja vrednost. E sad, kao pitanje je da ćeš ti da ostaneš, da budiš ta srednja vrednost ili ćeš da odeš malo preko toga. Da zaključim, meni je to super alat i koristim ga upravo na koji način da mi možda da neku ideju koju ja nisam inicijalno razmišljala, ali kažem na prvom mestu kao neku s kim diskutujem, hajde tako da kažem. Bravo, lepo mi je da čujem ovako. Obično su svi nešto uplašeni i svi imaju neke negativne komentare povodom toga i lepo mi je kada čujem ovako. Neće se desiti da se to ugasi, kao, znači mi ćemo sada napravimo neku peticiju. Ali treba da se prilagodi život tome, kao i svemu, jer sve napreduje i sve se menja. Da. I to je isto kao što su, meni je to isto, to je nova zapravo fabrika. Tako je. I sad kao, dobro, ja više nisam neki... Nisam manuelni radnik koji radi, ne znam, u ručnom punjenju flaša. Tako je, sad je došao neki robot koji... Tako je, ovo je sad samo drugačiji način, ali će meni obezbediti, i to su i iskustva drugih ljudi, da naprosto ovako, da mogu više stvari da uradim u jedinici vremena. Da. Htjela bih da pomenemo tvoj podcast Fusnota, koji je fenomenalan i... Ja ne znam da li postoji neka epizoda koju nisam ispratila i to više malo puta. Malo sam se potrvenila. Tako da svaka ti čast na tome. Vidjela sam da si i objavila da si napravila pauzu posle 60. epizode, da malo staješ. Nije kraj, nego je samo pauza, je li tako? Nadamo tako se svi, da. Kao ja, hoće biti još. Kao kad gledam omiljenu seriju pa kao čekam sljedeću sezonu. Kako biraš sagovornike za svoj podcast i šta je to... Koja je to bila prva ideja da pokreneš podcast? Da. O čemu si ti razmišljala? Da, pa zapravo podcast je krenuo još 2019. Samo se nije zvao podcast. Imala sam ideje pre toga da pravim podcast, ali nije bilo zrelo, naprosto. A onda te 2019. sam ja radila ono što je preteča stvarno Fusnote, to je Curiosity Chat okupljanja. Bravo, da. Multipotencijalista i... Tu su se zapravo baš onako okupili neki fenomenalni ljudi. Ja sam neke znala već od ranije, onda su neki, ne znam, tako i meni javljali i slično. I sad se te stvari nekako bukvalno lepe za mene. I kažem da, to je bilo te 2019. praktično cele, onda je 20. krenula i pandemija i ostalo. I ja sam tu više, kada je ta tema u pitanju, radila sam i neke live-ove kroz Instagram, ali više sam se onda fokusirala na samo istraživanje te teme i sad opet kao ono, sad to izgleda, ja kao ovako izgledam, pričam to vrlo, vrlo o tome lepršavo i tako dalje, ali ono čime su u pozadini u stvari, kada je ta tema u pitanju bavim, je stvarno čitanje naučnih radova i slično. I sad postoji tu jedna kvaka zato što
ne postoji baš kao jasna definicija. Prvo, taj naznač, neko kaže da su to renesansne ličnosti, neko kaže da su to skeneri, neko, postoji mnogo, neko kaže da su erudite, postoji mnogo, mnogo različitih naziva, svi su donekle slični, podrazumevaju slično i onda je zato teško da pronađeš baš i adekvatne istraživanja, ozbiljnija, naučne radove i tako dalje, i tako dalje. I ja samim tim ide kao ja ako hoću nešto da kažem, da definišem, ako bi je potrebno da definišem, ali meni je lično potrebno da postoji i takva vrsta pozadine cele te priče i onda kada razgovaram sa ljudima, uglavnom ih, ja volim da saznam, zato se zove fusnota, tu priču iza priče i ono što ne pročita ili ne sazna baš svako. Tako da u dobrom dijelu slučajeva biram da to nisu ljudi koji su poznati široj javnosti, jer mi uopšte nije ideja da prenesem tu poruku samo nekakav, da kažem, uslovnečeno krem. Može to da sebi, da kažem, priušti ili slično, već mi je naprosto ideja koja je sasvim neki, da kažem, mislim, svi smo mi posebni, jedinstveni, ali neki ljudi za koje mi smatramo da su kao obični, da se bave nečim kao vrlo običnim, su se zapravo ostvarili, realizuju i mogu da na različite načine su svoja interesovanja realizovali, tako da je to nekakva, kažem, kombinacija, odnosno dobrim dijelom to jesu ljudi koji nisu iz javnog života, uslovno rečeno, i biram ih po tome što uvijek zapravo postoji vrlo, i svako pitanje koje postoji dubok razlog zašto ga ja postavim, i nekada ljudima koji onako, ako samo onako ako pređeš preko toga, ne znaju, ovo govorim zato što sam sa jednom svojom drugaricom baš ono kažem, pa dobro, meni ovo nije jasno, preko dobro, ili shvatiš ti zašto sam ja to i tu osobu to pitala i tako dalje. Tako da treba da se sluša sa punom pažnjom, što nije baš lako dobiti. Lepo, ja kažem da sam se vraćala više puta. Nije baš lako dobiti tu punu pažnju, ali naprosto i onda odemo u neke teme na koje se inače ne razgovara ili slično. Postoje neki ljudi koji rade neke fenomenalne stvari, ali ja znam da oni ne znaju zašto to rade. Ne znaju naprosto da prenesu. Oni kažu naprosto, ja sam super, mislim, ne, ja sam super u tome. Pa ja to radim, pa meni to tako. Nisu negdje malo uradili nekakvu introspekciju pa da umeju da prenesu drugima, jer meni to nekako najbitnije, da mi preneseš logiku iza svog razmišljanja, zašto je to tako, i po tome nekako biram, hajde da kažem, sagovornike. A ima onako prilično duga lista nekih zanimljivih ljudi, bilo da su iz javnog života ili to baš i nisu, ili to uopšte nisu, samo gledam naprosto još i model dodatno kako da to bude što upotrebljivije za drugi ljudi, jer postoje neke baš onako univerzalne lekcije koje sve, i da se ti ne baviš nečim čime se, ili jednim od pet stvari koje se neka osoba od mojih gostiju bavi, ali insistiram nekako na tim univerzalnim temama koje mogu da budu upotrebljive zapravo svima. Tako je. A zašto pauza? Da. Zato što sam ja osjetila da mnogo, mnogo svoje energije dajem baš tu, da nemam lufta za ponešto drugo, za neke druge stvari, i zato kao, hajde malo da... I osjetila sam da je to trenutak kada mi je meni nekako potrebno da odem na neki sljedeći nivo. I to se nekako... Ja sam ušla možda tu nekakvu, uslovno rečeno, hajde, ako govorim otvorenu kolotečinu, i shvatila sam da treba da uradim nešto što je drugačije. Od toga, sama sam od sebe to očekivala, bez obzira što sad, kao kad kažeš 60 epizoda, i jeste i nije, i malo kako god da gledaš, nema nikakav odnos prema tome kao nekoj brojci. Da li sam ja kroz to mnogo naučila? Jesam. Da li da sam uradila još 60, bih mogla još mnogo više, znači verovatno da bih, ali naprosto sam to
poželjela da uradim nešto drugačije. I to je nekako i moment kada, kada je podcast postao vrlo popularna forma. I onda se ja tražim, aha, šta ja to, kako ja to mogu da se izdvojim i da uradim? Sada bude nešto drugačije. Da, meni nije zabavno, ako ste shvatili ste već do sada, nije tako mi zabavno da se ponovim i da uđem u neku rutinu. Već kao to, i to je više nekako takmičenje sama, samo sa sobom. To je to, sad neki novi grad. Da, da, da podignem nekakvu lesicu za nešto uradim, što je drugačije. Tako da tražim to zapravo, nešto što ću da uradim drugačije. Bravo, ja jedva čekam. I verujem da će biti fenomenalno kao i sve do sada. Kako izgleda život jednog multipotencijalista? Zavisi kako ga iskrojiš, znaš. Ja sad ovo moram da naglasim zato što dosta ljudi kaže multi šta i onda kaže kao multitaskovanje. Kao, pa ne. Ne. I nije, i ne, i to ne treba da bude. Već treba da u jedinici vremena radiš samo jednu stvar i izazovno je s te strane da se organizuješ. Mislim, svakome danas izazovno da se organizuje. Jeli? Ali onda kao, aha, a vuče mi ovo, a vuče mi i ono. Ali što je dobra stvar? Ako, recimo, jedan od mojih prvih gostiju je bio čovjek koji je kardiolog i to u urgentnom centru i tako dalje. Eto, ispričat ću ukratko samo njegovu priču. On kaže, aha, kao, ali ja kada se vratim sa tog tako napornog i iscrpljujućeg, na prvom mjestu emotivno iscrpljujućeg posla, mi onda imamo sada, pogotovo ljudi koji rade, ne kažem da oni koji rade na nekom mestu nemaju, ali i ljudi koji rade od kuće, znaš, imamo kao samo se ovako prelio i samo nastavljaš sve to isto i onda kažeš, onda razmišljaš o tom danu, kakav je bio taj dan, šta je ovo, pa ovo sam zabrljao, pa ovo, ovo sam mogao bolje, pa ovo, ili kao ovo je bilo fenomenalno, jo, pokidao sam danas, tako da. Ne, to ostaviš u tom momentu gde jeste taj posao. A kada znaš da te čeka nešto drugo, kada se raduješ tom nečemu drugom, da sviraš nešto, da pišeš ili šta god, onda kada te napraviš, aha, automatski se ubacuješ u to. Kao je, dolazim kao sveže, ti jesi nekako umoran, ali na drugačiji način, ovdje puniš svoju energiju nečim drugim. I onda, i sad, ali ne možeš ni to baš da radiš, imaš ograničeno vrijeme, onda kažeš aha, i tu te malo ako pičite adrenalin, kažeš dobro, ja sad imam 2 sata, ili onda kao imam punu koncentraciju, ako imam pola sata ili sat vremena da se posvetim samo u tome kao objektivno, nemam više vremena, onda sam samo u tome. I misli su samo u tome, ja sam potpuno prisutan kao osoba u tome i onda idem dalje. Aha, i onda i kada se ponovo vratiš, bez obzira da li to za 5 dana ili kad god, i tome, eto, kao ako uzmo neku muziku, šta god, onda se opet sa radošću vraćaš tom. I ima još jedna stvar, a to je da nas obično ispunjenost i zadovoljstvo u jednoj oblasti utiče na ispunjenost i zadovoljstvo u nekim drugim oblastima. Pa sad da, ti možeš da kažeš, bavim se izradom kolača, šta god, i kao baš sam strava u tome, i kao super mi je, i super mi ide i tako dalje. I onda da to utiče bilo na tvoj privatni život pozitivno, bilo pa čak i ako i imaš taj kao posao, taj 9-5, da kažeš, aha, dobro, onda se više lana odlaziš i tamo. Jeste, imaš nešto što te vodi za kasnije. Tako je, da. I zato ja volim, kad kažem to advokat, multipotencijalista, ja sam čak i advokat kada razgovaram sa kompanijama. Jer zato što mi zaboravljamo nekako, kao da, ti kada ulaziš u neku novu karijeru ili kada osvojiš neku novu oblast sa bilo kojim, iz bilo kog razloga, iz bilo kakvih želja, pa čak i time privatno da se baviš, ti ne polaziš od nule. Mm-hmm. Ti itekako imaš sva svoja pređašnja iskustva i veštine. Ako si dovoljno bistar da shvatiš način na koji ti učiš nešto, a svako od nas ima nekakav drugačiji način. Aha, znači, kad sam učila nemački onomad, to mi je pomoglo da naučim. Aha, sad kad sam krenula da učim šta god, da pravim figurice od marcipana, aha, sada, znači, to je način na koji ću ja da učim. Pronašla sam tako i tako model na koji sam pronašla ja izvore ili šta god, i to ću učiti ovde.
u ovom mi je pomoglo, ili već znam da komuniciram sa ljudima, dobar sam u prezentaciji ili nisam, ili ok, aha, znači iz toga to mi isto pomaže sada i na ovom drugom mestu. Tako da kažem, opet, ne znači da ako neko to kao, recimo, bavi se nekim kancelarijskim poslom i, recimo, slobodno ne dohvatila sam se tih kolača, nema nikakve veze, ali prodaje, recimo, privatno mafini i onda je tu ta osoba je naučila privatno i kako da prezentuje to, uzmimo čest primjer da ona, recimo, prodaje ta žena preko Instagrama tele, mafini ili šta god. Znači, ona je naučila mnoge vještine tu i kako da komunicira sa ljudima i kako da prezentuje taj svoj proizvod i kako da formira cenu i mnogo toga. I sad to isto je dragoceno u tom njenom primarnom poslu. Tako je. Ja nekad, kad razmišljam, malo mi je jedan život šta bi sve volala i šta mi je sve u planu i šta sve volim da radim i čime bi tek volala da se bavim i da naučim i kao jo, mnogo mi malo nešto vremena. E, ali to mi je i draže, to tu stvari tera. Da, ja sam skoro imala, moja ćerka je pitala šta je to vreme, zašto vreme postoji. Ili koje je najfilozofskije pitanje koje sam ja čula u životu. Elem, i onda sam morala iznova nekako i da objašnjam definiciju vremena i zašto uopšte kao postoji, zašto ono protiče. Aha. Pa protiče da bi nas teralo zapravo na akciju, jer kao kad bih ja znala da imam neograničeno. Tako je, nikad ništa ne bi uradila. Ja, bravo, kako mi se sviđa, izvini, tako sad to objašnjenje. Da, i onda kao, ok, i daj, i imaš sad kao sa tim kao, ali i to onda nas i tera da izaberemo nešto i da u stvari shvatimo šta su nama istinski prioriteti. Mm-hmm. I to uopšte nije jednostavno. Da. I tu recimo dosta pa i multipotencijalista padne, ali to je baš veliki izazov koji ti mnogo, znači, uvijek, kao što se uvijek, nedavno sam se srela sa svojim poznanikom jednim iz Zagreba i onda smo se setili da je nedavno tamo bio baš veliki razdorni zemljotres i oni od tada svi drže maltene neku torbu spremnu ili ostalo. I onda je mene recimo to natralo, spitam, šta bih ja stvarno ponela, šta da imam tih 5 minuta, shvatam da se to dešava, da imam 5 minuta, šta bih sad stvari ponela. I onda shvateš, mislim, to sad izgleda vrlo trivialno, ali onda shvateš šta ti je stvarno važno. I da li ćeš ti tu s početka priču, da li ćeš ti tu stvarno vizit kartu, mislim, uslovno rečeno vizit kartu, kao poneći tu svoju titulu, da poneseš tom ili hoće li ti stvarno značiti negdje gde odeš. Tako je. Meni je bio divan ovaj razgovor sa tobom. Hvala ti, meni također. Jako inspirativan i mnogo sam srećna što si pristala da budeš moj gost i drago mi što sam te upoznala i ovako. Za kraj imam jedno pitanje, ja bih pričala još sa tobom, inače, evo, nisam čak ni pogledala pitanje jer krenemo, da, bukvalno, opet ovo vreme, ograničeni smo na 50 minuta, ali imam jedno pitanje koje pitam svaku gošću, a to je da znaš da imaš mogućnost da pošalješ poruku svim ženama na ovom svetu, da to mogu da vide, da stoji na bilbordima, nije bitno. Jel znaš koja bi to poruka bila? Imam dve. O, bravo! Ok, imam dve. Zavisi koliko bi mesta bilo, da li duža ili kraća. Kraća bi bila samo možeš, duža bi bila počni pre nego što si sigurna i pre nego što si spremna zapravo. Bravo. Hvala ti mnogo na ovom razgovoru. Ne, hvala tebi još jednom.